Pogledajte snimak iz kuće Srbina uhapšenog na Ibici. Policija mu napravila zasedu. Evo šta su mu sve zaplenili. Španska policija uhapsila je Srbina na Ibici zbog droge koju je navodno nosio u koferu, javljaju tamošnji mediji. Kako se navodi, on je uhapšen u ponedeljak 3. jula oko 10 sati, a policija mu je pretresla i kuću na Ibici. Snimak pretresa objavila je španska policija. Uhapšen je kada ga je policija iznenadila kada je ušao u kuću, noseći kofer. Inspektori su tada pronašli 10 kg kokaina. Nakon toga, tražili su sudski nalog za pretres, gdje je pronađeno još 5 kg kokaina, kao i 34 tisuće evra, 2,5 kg ketamina, 2 kg kristala, 3000 tableta ekstazija i 100 grama marihuane. Prilikom pretresa kuće, otkriveni su alati i pribor koji nesumnjivo ukazuju na njihovu upotrebu za prodaju ovih supstanci, na šta već ukazuje velika količina i raznovrsnost zaplenjene droge, kao i prisustvo doza spremnih za direktnu prodaju krajnjim potrošačima. Policija je zaplenila i mašinu za vakuum pakovanje, računovodstvene knjige, nekoliko telefonskih kartica i vagu. Osumnjičeni je priveden i saslušan.